14. hot je spreman, a očekuju vas Vladimir Matović, Ana Štajduhar, Marko Vanila, Milan Stanković. Stiglo je zaista bezbroj pitanja za Vladu Matovića, a razumite da ne može baš da odgovori na sva vaša pitanja, ali evo koja smo izdvojili. Sa vama Vladimir Matović u IDJ Hotu, odgovaramo na vaše pitanja koje ste postavili u rubrici One on One. Pod jedan, Marija, imaš li planu posle ove pesme da uradiš neki duet? Imam, samo moram da završim do kraja ove pesme koje sam krenuo da radim i da vidim ko bi bio super spoj. Pitanje od Maje, kad krećeš sa nastupima? Kada izbacimo još malo pesama. Pitanje broj 3, Tino, šta te najviše motiviše u životu? Želje moje, uspeh, prosperitet, lep život. Da napravim sebi lep život. Milena, da li ti slikarstvo draže od muzike? Nije mi slikarstvo draže od muzike, oboje podjednako volim, malo se više bavim muzikom nego slikarstvom. Slikarstvo sam radio od svoje 7. godine do neke 15. A onda sam prešao malo na dizajn. Nadam se da vam se dopada moj dizajn mog logova, to sam ja radio, onaj gore levo u uglu. Nađa, tvoja neostvarena želja, pa da proputujem još pola sveta, ovu drugu polovinu koju nisam proputovao, da se kupi Ferrari jedan. Jovana, zašto si tako savršen? Hvala Jovana, ne znam. Tako je Bog. Namestio, rešio. Nikola, hoćeš li snimiti neku rap pesmu uskoro? Hoću. Ena, imaš li Instagram? Imam. Vlada Matović. Minela, Vlado, kakav je osjećaj imati toliko fanova i nakon raspada elitnih odreda i da li si imao neprestanih ponuda i kako si reagovao? Pa ovako, osjećaj je divan. A da li sam imao neprestanih ponuda u životu, kako sam reagovao na njih? S obzirom da znam na šta misliš, verovatno jesam. Kako sam reagovao? Normalno. Šta se desilo? Ne mogu da se sjetim. Šta te smiruje? Neka chill muzika, neki lounge. More. Nađi, šta su za tebe najveće vrednosti u životu? Pa, na primjer, dobrota, mir, mudrost. Na šta ili na koga si slab? Jana, pa slab sam na svoje loše navike koje treba menjati. Viktora, imaš li devojku? Viktore, nemam devojku, ali gledam da je imam, odnosno tražim je. Status single trenutno. Da li bi želeo da postaneš glumac? Da sam rođen u Americi, verovatno bi bio glumac, ali s obzirom da sam rođen u Srbiji, neću postati glumac, ali eto glumim u svojim spotovima. I imam jedno pitanje ja za vas, da li vam se svidjela nova pesma Petra Brzina? Uživajte i vidimo se uskoro sa novim pesmama. Ana Štajduhar ima novu pesmu koju je posvetila ćerki i mužu, a Hot vam otkriva i koliko je Marko Vanila zadovoljan dosadašnjim uspehom i koje su to destinacije ovog leta izabrale poznate ličnosti. Ana Štajduhar između singlova, nažalost njenih fanova, pravi velike pauze, ali konačno na njenom YouTube kanalu osvanula je pesma Lili Hip. Pa, verovatno zato što sam jako, ne znam kako to da srodim, možda nesigurna kad pravim pesme, jer ja umeđu vremenu dok se ne desi ta moja sledeća pesma, svašta nešto smislim i onda sam strašno samokritična, da krenem tu da mrcvarim tu svoju ideju, kao ovo ne valja, ovo treba bolje, ono treba bolje, pa tekst kad krenem da pišem. I to je jedan proces koji traje, kao da radim životna dela, otprilike tako mu pristupim. I onda kad se desi da stvarno ta Ana tako stroga prema sebi konačno bude zadovoljna, onda ja to snimim i budem zadovoljna. Uzevši u obzir koliko to nije ovde popularno, ja sam u stvari prezadovoljna koliko se to sluša. Jer u mojoj muzici, na primjer, nema poziva na alkoholisanje, na odlazak na splav, šta ću ja da uradim kad se olešim od alkohola, kako će on mene da prevari, ja njega i tako to. Mislim, nema, ja zaobilazim te teme. Evo sad ova nova pesma koju sam radila, Lili Hip se zove, i ja sam nju inicijalno želela da posvetim svojoj ćerki, pa onda sam shvatila da želim da nekako posvetim i Nikoli, pošto oni moje dve najveće ljubavi. I onda sam mozgala i shvatila sam da mi je nekako najsimpatičnije da to tako simbolično kroz slatkiše
otpevam, to jest opišem tu ljubav. Naravno, to da neko ne shvati da je moja ljubav prema njima dvoma toliko banalna koliko je ljubav prema slatkišima, nego mi je bilo simpatično da napravim to neko poređenje, da bude slatko, pomalo infantilno. Negde meni to bilo simpatično da povežem tu svoju silnu radost prema slatkišima i ogromnu ljubav koju osjećam prema njima dvoma. I dakle, nema ni alkoholisanja, ni splavova, ni lavova, ni drugova, ni kumova. I baš mi briga, mislim da će ta pesma sigurno naići na publiku koja je možda muka od više tih jednih te istih tekstova i osjeća se tako i dečije i veselo i želi da sluša neku pozitivnu muziku. Nastavljamo sa predlozima za vašu letnju playlistu, a na njoj definitivno moraju da se nađu hitovi poput Cvinog kavera sa No Commentom i pesma Brzina. Moj život ko motor i svaki opasna mašina, 200 na sat, u srcu je praznina. Doktor kaže, ne pomaže tu brzina, tebi ljubav fali. Milan Stanković i Numera mašina. Ko mačka gledaš me u oči, ja se ne pomeram, umoran još od prošle noći, al dižeš me, lepa i bez šminke. Irinin hit Per favore. Dajte duplo za sve, ponoć je vreme, pravo vreme za nevreme. Šampanjac ovde toči se i kada svane. Glumica Katarina Radivojević ove godine izabrala je Mikonos za odmor, kao i naš poznati košarkaš Marko Jarić. Jelena Karleuša boravila je u Turskoj, gde njen muž Duško Tošić ima angažman. Mija Borisavljević se ove godine oslanila u Turskoj, ali i u Crnoj Gori, gde ima zakazane nastupe. A Emina Jahović za porodičan odmor izabrala je Grčku. Njegove pesme na našem kanalu imaju milionske preglede, a ovo su dalji planovi Marka Vanile. Pa da, novi spot, novu pesmu, u principu uvijek nešto novo, ja sam uvijek pun noviteta, uvijek ima nešto kod mene, uvijek ima neko dešavanje, tako da sad za početak pripremala, kao što si već spomenula, novu pesmu. Ovo mi se još nije desilo, sam došao u emisiju da najavljujem novu pesmu, a ne znam kako će se zvati. Ima 2-3 opcije, zato jer pesma se snima ne samo na srpskom, znači ubacili smo malo engleskog i nemačkog, tako da bit će nešto malo drugačije. Opet klubska priča, kao što smo navikli od Marka Vanile i iDJ Videosa, znači nećemo da menjamo što je provereno dobro. Znači dozvolio sam sebi isto da odem malo na odmor, rekao sam dosta je rada, sada idemo malo na uživanje i tako je bilo, bio sam na Ibici i mogu da vam kažem, prvi put sam bio tamo i oduševio sam se pozitivnom energijom, pozitivnim ljudima i pozitivnom atmosferom, znači bukvalno sve pozitivno, nisam sekundi razmišljao o ničemu, znači potpuno sam se opustio da svako ko se bavi muzikom treba da posjeti Ibicu, zato je jednostavno, to ima toliko tih stvari koje se mogu pokupiti i vidjeti, koje su dobri za naš posao. Čekaj, jesi li na Ibici dobio inspiracije za novu pesmu? Isto, znači već sam neki deo snimio, tamo sam čuo još neke stvari, jako sam zadovoljan, prezadovoljan sam sa iDJ Video sam i krenuo i snimat ću da ostanem, zato jer jednostavno sve funkcioniše kao od prvog dana, znači sad se već malo bolje upoznajemo, dugo sarađujemo zajedno i dugo ćemo i dalje sarađivati, zato jer jednostavno to je ta dobitna kombinacija koja jednostavno ruši sve granice. U principu ja sam nekad počeo svoju karijeru kao DJ, ja to ne zaboravljam. I tako da imam mnogo velik broj prijatelja koji su DJ-evi. I onda naravno svi žele neku saradnju sa mnom i ja to ne mogu da odbijem jer ja ne zaboravljam one stare dane dok sam ja sam puštao muziku. I onda isto ova nova pesma, isto će biti jedan DJ sa mnom, zove se DJ Poli. Tokom ovih letnjih dana najčitaniji su postovi o poznatima u bikinijima. Evo kako oni izgledaju ovog leta. Demi Moore u bikiniju u 52. godini izgleda kao vršnjakinja svojih ćerki. Pevačicu Jessie J retko možemo vidjeti u ovakvom izdanju, što je sudeći po ovoj fotki velika šteta. Lady Gaga često oscilira u kilaži. Izgleda da je od posete Beograda uspela da skine par kilograma i da izgleda dobro na bazenu.
Iako su je mnogi kritikovali zbog viška kilograma koje je nabacila, pevačica Selena Gomez često kači svoje fotke sa plaže na društvene mreže. Poznato je da je glumica Gwyneth Paltrow uvek u formi, pa je tako i ovog leta. Eva Longoria važi za jednu od najzgodnijih žena i ova fotka to potvrđuje. Eva ima 40 godina. Jessica Alba i dalje pleni na plaži. Najčešće bira Meksiko kao destinaciju za odmor. Ariana je definitivno kraljica bikinija. Svaki slobodan trenutak koristi za beg na Barbados u njeno rodno mesto. To je to za ovaj 15. hod. Mi se naravno vidimo sljedećeg petka, a do tada znate šta vam je činiti. Pišite mi na mail jovana@idjvideos.tv, klik na subscribe i pratite nas na svim društvenim mrežama. Ćao!